Drago mi je, prijatelje, sam danas ovde i kad mi je Čeda rekao da postoji mogućnost da dođemo i da otvorimo ovako teniske terene, odmah sam prihvatio, jer znam šta znači za razvoj tenisa u regionima koji nisu razvijeni kad je tenis u pitanju. Ovi teniski tereni zaslužuju da budu u svetskim gradovima, ne samo u Srbiji, nego svuda. Možemo ih stavimo i u sred Londona, sred Pariza, Melbournea, Njujorka. Zašto sam ovo rekao? Ovo sam rekao da shvatite šta znači uopšte pomoć i razvoj i normalnog grada Vladičinog Hana i Ministarstva sporta da se razvija tenis. Očekujem ovde pomoć od predsednika Zapadne Srbije da napravimo u sledećih par meseci tenisku jednu malu akademiju, da dovedemo par dobrih trenera, da deca koja nisu imali priliku da probaju, da se okušaju novim terenima i da vide koliko je tenis lep sport i nadam se da nastave i dalje. Hvala još jednom, prijatno.